Napravili ste kontrolu, pa pamet. Pa, vamo i trkači, vamo ne. Pametno, pametno. Bolje ne može. Pametno, super, super. Bombona. Pametno. Porodicu da je. Mislio sam da će, mislio sam da će Nikola sa mnom je Seat. Ne, otišao je Nikola Vimeri sa polom pa će onda vratno staviti. Aha, dobro. Izvini. A? Ajde. Ne, ne, mora, on je 200 kila. Si pun gas, para koč. Šta? Bio Dario Konopek. Dario Konopek. Gde je bio? Ovde! Nisam ga vidio. A, treba se da ga intervjuiš. Ne, spomenut će ga deda da se zna gde je bio i Dario Konopek. Da je najbolji čovjek u regionu. A, neću ga spomenuti na koga nisam vidio. Zašto je otišao? Pa, mi žuri ide za Hrvatima i vidio koli pa došli, brate. Da oni ne mogu ovo da organizuju kod njih. Oni, su... oni u zatvor bi išli. To je kod njih zatvor. Mada nije zatvor. Kad bi našli industrijsku zonu gde put još nije pušten kao javni put, ne bi mogli ništa. A pitao sam ja Ruperta i ove u Vinkovcima. Ja. Znaju Muriju, do 5-6 vozila ih pušta na foru. Dobro. Da, pojavili se sedmi u apsi, odmah oduzimanje vozila i ajde, ko je organizator? Što kradete, ali džabe, ima ovde, ne, trka se poništava. Treća majstorica.